A da čujemo tebe, teška utakmica. Ovi su jaki, a Boga mi za moj pojam bilo je dosta grubo. Pa dobro, uslovi prave takvu situaciju, atmosferu, zato što je prejak je vetar i onda svi skupe. Ne smeta taj vetar? Kako da ne smeta, da, mnogo. I pri šutu mnogo, i kako da ne. Pa ne, samo pri šutu naravno da smeta, ali pogotovo što je u glavama igrača da duva, da nije to toliko lako dati, je automatski utiče na samopouzdanje. I onda je normalno da nijedan basketbal te ne izašao do 21, baš zbog toga. Dobro, ali imali ste ih. Pa sve vreme smo... U početku malo, inače utakmica bila vaša sve vreme. Jeste, sve vreme smo vodili 4-5 i držali smo to. Po meni odličan ovako, rutinski smo odigrali, da. To bi se dopadno. Gde je ovaj protivnik u odnosu na one koje očekujete? Biće boljih, sigurno. Gde su ovi? Ovo su Novosađani? Nije. Da, uopšte nije loš protivnik. Zato svega zašto su fizički momci odlični, to je automatski preduslov da bude ekipa tvrda. A i ovako taktički. Dobro, možda malo taktički slabiji, ali tehnički su obučeni i mogu da te kazne 1-1, samim tim je to dobra ekipa. Tako da nije, dobri su. Kažu mi šta čekamo sad dalje? Ništa, idemo našim putem. Namećemo svoju igru i ko je sledeći procena? Nisam uopšte pratio žreb, ali vidjet ćemo. Kogoda je, dajmo sve od sebe. Sigurno, jer za tebe je zanađenje ovo UB i Azerbejdžan. Ovi su mnogo jaki. A, pa ne, krenuli su malo lakše, nisu imali četvrtog, a ovi momci su tvrdi, jaki, pogotovo za ove uslove, kao što rekao, UB dosta zavisi od šuta, ne znam, Vuk Obradinović ima strašnu ruku, nije mogao pogoditi zbog vetra, a ovi su mnogo jači unutrašnjoj igri, tako da nije iznenađenje, mislim da su dobri ovi momci, tvrdi, jaki, iz Azerbejdžana. Krupanj, UB, vi, Azerbejdžan. Da, Krupanj, da, šta smo još rekli? Ima dobrih ekipa, nema šta. Ima. Evo i ovi momci, Wolfsi i Smederevske Palanke su odlični. Ma nema lakog protivnika. Nema, i igra se stalno u tempu. Dragi, idemo dalje. Idemo dalje.